Maki, da li ti znaš kroz reality koliko je mladih ljudi prošlo koje je reklo da ne može mnogo ranije? Za nas je dosta, za mene znam, dosta. Znam, mladih, ali da pogledaj koji se držite, vre, ti koji je naš. Ja nemam više razloga da se držim. Znam, ali ti si gospodja, ona je naš. Niste, vrati, imaš ti matore trtine ovde koje isto... Ja ne mogu baš da trtim, ja ne mogu da gazim. Ja nemam snage da gazim. Znam, nego, kažem, brate. Ima mnogo tu nekih neračićenih tema koje ću ja rešiti napolju. Ali me razumeš? Kapiram. Da, postoje tu isto neke priče koje ću ja ispričati napolju. Naravno, pa ne samo ti. Ne ovde, nego svako. Ali ja jednostavno sebe više ovde ne... Ja sad već počnem... Ja sam pre 7 dana rekla Ognjenu kad sam bila vođa. Kad sam mu rekla sam mu da sam umorna sam i da zaista jedno čekam da idem kuće, razumeš? Da. Znači, tu nisi me rekla da sam izmislila toplu vodu. Čisto da si rekla, čisto sam rekla, ja to zaista tako mislim. To što se ja našminkam i obučem, to ne znači da sam ja... Na to. Ta moja maska. Ali od sinoć, odnosno od juče... Ja bio vidio si kako je situacija. Nešto što niko ne razume. Pa si komentariš i pričam. Mene i nju pričam. Da, niti ti razumeju, niti razumeju naš smisla za humor. Niti razumeju našu komunikaciju. Ništa. E, onda kreću te. A imaju oni pravo i da razume, možda sve to se prave ludi, razume, što ti kažem. Tako. Ovo se može za oštenice, a svi su spremni na sve. Ja nisam. Mislim, dobro, ne svi, svi, normalno, podrazumeva se. Ja nisam. Evo, kažem. Ja, ko sam ti rekao, tebra, meni hoću, ko ću on, kad vidim tebra, koliko sam ispirao, što bi sad, e, što ne znači da ja sad ću, ne znam ja što da radim, da sad, ne znam, ja da se meni nije išlo kuće, što misli sad, što bi sad kad mogu iskuraš. Naravno, i treba. Ja imam život napolju. Ja imam obaveze napolju. Ja me razumeš, ja imam šta želim napolju. Odmah kad izađem, shvataš? Ja sam ti, kad sam ja tebi rekla, se ja osjećam loše. Čim je on izašao? Zna. I to je vas, koliko traje? Pa ima. Dve trenje ima. Sad će treća. Neke stvari se tu upravo dešavaju od kada on je tu. Da. E, razumeš? Mnogi plan. Mnoge stvari. E, reći te više. Jer većina toga iz straha poštovanja se nije dešavao. E, pa dosta. Što se mene tiče, dosta. Dosta. Neće projekti proti mnogo jasnije. Što je ovo dobro što si zapeko? Ovo je u redni zapeče. Ne, ne, ovo je u redni što nije ovde. Ovo je mnogo, ovo je odlično. I to kuvo i ubacio. Ovo je odlično. Ovo je kosti. Sve. Dosta. Što se mene tiče dosta? No, ovo je dugačije. Laki, kažem iskreno. Mhm. Ja? Šta? Miris, nema ja plaća, reci mi, ja ću ti kažem. Ajde. Ma ja moj pitaš što će. Ja ću kažem kako izgleda s moje strane gledešte. A mnogi vide bolje sa strane, brate. E, jako imam para, jer taj par ima pravo mene da brani. I da priča i da stane uz mene. Jel ima pravo, reci mi? Joj, bre, šuki. Jel ima pravo, reci mi? Naravno da ima, brate, ali vidi. Moraš sveći u realitu. Ti jebote bar koja ti prošla i bila je. Ovako ne. Ne, nema pravo. Naravno za mnogi ovde nema pravo. Ovako ne. Evo, prvi put i tu. Ovako ne. Ova ne. Ja sam tebi rekao da je farma gospodska priča. Da, ali suki, moraš da shvatiš. I ti, i ja, i svi mi. Ovdje doživiš i pravdu, i nepravdu. I da budeš, da te uzdignu, i da te spuste, i da plačeš, i da se smeješ, i da budeš srećni. Sve sam ja to prošla. U ljubavi, i u prijateljstvu. Sve sam ja to prošla. Evo ti, sa zlatom. Bili ste teške trenutke, i lepe. Lepe. I vređala neke zašto. I shvati ženo da... Ali... Smrike si isto imala. Lepe, teške, plakala, smela. Znači, sve ima i u prijateljstvu. A to su mi dve najbliski osobe. Jer je isto život, znam. Ali ja znam da ću se ja sa tom ženom družiti napolju. Iz prostog razloga što milion zajedničkih tema i ljudi imamo, kapiraš? A što ti mora to da objašnjavaš nekom ovde? Zivališ da moraš. Ne moraš. Neću se družiti s njom, ok, ona je smrad. I šta? Šta? Neće se družiti s njom, nervem, jesmo radi ono, ti naravno od idaljnješ kome kačka, iđeš na ulicu družiti. A što mora onda sad ti nekom, znaš, da se dovjašnjavaš? Ti vegetacija.
Pa kome se dopada do tebe? Ide ona kuću večeraće, ne kuću večeraće, ne ideš u koninu. A dobro, to mi je. Desna je. Moram da pustimo samo Aleš kurira, pa onda posledi ono. Pozvao sam sad Davida. Što on znao da jede, samo rekao vi. Jes. Duži. Kapira, e, si probala ovo? Ja sam dobro. I? Dobro. Hoćeš? Jela sam, ne mogu više. Ja ovo volim, brate. Ne mogu više. Dosta su, da se mene tiče, dosta. 8,5 meseci, sve sam dobro. Ovaj dečko kuka, ovaj aša jedan kuka, za njih 2 meseca gdje je kući. Da. Razumeš? Kad nisam gledan, 5 vrsta hrane imam. Kad sam gledan, samo jednu. Znam. Kaže hvala, nego... Hvala, Mićo. Mnogi razumeju. A ne žele sebi to da dozvole da ne žele da kažem, zove da priznaju da razumeju. I pravi se da ništa ne zove, ništa nikad prije. Ne treba mene više niko ovdje da razume, čoveče, ja sam se umorila. Dobra, ja koji neke, naravno, neke razumeš? Stvari znam. Za stolom dođi, sad nešto isprozivajte. I ja sad uzmem, počnem smijem, lupa aplauz ono svima. Mogu se pravim luda, ne znam. A pola stvari znam, razumeš? E, to mnogi rade ovdje, kapiraš? Ma nek rade šta hoće, laki. Meni više ovdje ništa ne može da uredi. Ali imaš niči djeco, ono. Što bi si ovdje padala, jebote? Mene više ništa ne može da uvredi. E, pa to on? Ja više ni jednu repliku nikome dati neću. Ne može da dozvoriš ništa ti iznenadi ovdje. Znači, bure više mogu da posipaju meni. Ja se gasim. Dolazim redovno na sastanke jer neću da ispadam. Ja to ne radim. Ja da ne dolazim i da nešto, to ja nisam. To si ti video, ja nisam. Zato što nisi... Nisam ja to. Mlada, nisi klinka, nisi debil kao David, na primjer. Neću sad da je... Ja ne teram inat. Jer je konj, tako si... Da bacam bubicu, da... Ne pričam ja o Davidu, ja pričam uopšteno, da bacam, da to... Ja nisam to. Ne, ja kažem. Ali ja imam pravo... Eto ti on koji se pukne... Da odgovaram na pitanja, kratko i jasno, da ispoštujem i da me nema. I da oni ljudi koji mene zaista vole i poštuju... Jer ako oni vide da se ja mučim... Da bi ja. Razumeš? Čim ti neko je slabu tačku, tu te gađa. Ma nema slabe tačke. Ja sam se umorila, Lazare. Razumeš? Pa znate ko je jaka, jaka popala. To ti kažem. Umorila sam se. Dosta više. Kapiraš? Ne mogu više. I zdravstveno ne mogu više. Dosta mi je, ne mogu. To je moje pravo da kažem. Sada odlučit će oni koji glasaju, koji me drže ovde. Onda. Niti se bahatim, niti sam tu da nešto lupam, lomim, to nisam ja. To da ne doživjeti neće. To sam slomila kad sam se smijekio. A to ne, ja ne računam, to je moja i njegova stvar. To kad se uvezi, kad ono, to je drugo. To je moja stvar. Da li sam ja ovdje nekome zlo nanela? Da li sam ja nekog ovdje uvredila, povredila? Naravno ne. Ja sam se umorila. Znači, ništa konkretno nema ovdje. Šta ti je već ono koliko mjeseci prošlo? Ja sam se laki umorila. Normalno je zato. Ja sam imala turbulentnu priču ovdje cijelo, ja sam se umorila. Baš sam se umorila. Meni je otišao neko koji nam je ovdje bio sve. Bio ti pokretar svega, da vidiš napred snaga. Tako je. Kad ja krenem da vitlam, on kad kaže čuti, čuti, čuti. Gdje si, evo? Aleva paprika. Ja uopšte ne znam je lona. Čekaj, to je ljuta. Pa ne mogu da vidim. Gdje piše? Nemoć, stavio sam dosta tebe. Počitaj. Ljuta. Ljuta. Pa to je ljuto. Mislim, nisam dosta stavio, hvala Bogu. Pa to je ljuto, ja nisam pročitao da sam stavila na očare. Ljuta. Ljuta, dobro. Nisam stavio puno. Šta su ovo tu? Ne znam. Nešto šušti. Može to snimiti, film. Ne znam. Šta ti teško? Sredimo ovdje, kuliramo, vodi. Teško mi je. Znamo, moraš glavu, možeš moći za Lazare, teško mi je. Naravno.
nikom nije lako. Neko će ja sam se umorila. Teško mi je. Ne vidim sebe, nema me više. Ma idi, ja 9 meseci si prolila, šta? Šta si ostavila ovdje za sebe, brate? I idela živci, šta sam kao, sad kao... Šta da radim? Sustiglo te sve, to stoja. Glavu gore, brate. Ne interesuje. Ajde, be. Ne interesuje. Sve to stoja, a... Laki, ne interesuje mi ništa. Razumem, ali... Niti ću da komentarišem, ću da pričam, ne interesuje. Dobar, ali u početku, koliko puta se desilo, e, ovo mi ne interesuje, pa tu sam zbog toga i toga, zbog reality, on tu sam da komentarišem. Ja nisam tu zbog reality. Ne. Ne mislim zbog reality, nego smo u reality, to sad kažem. Ja I tu smo imamo da komentarišemo, ono, malo manji. Te dana, što ne, ja ću možda, da ispoštujem svaku što? Emisiju, sve ću da ispoštujem koliko mogu. Znači, ja neću tako, ja prvi put u životu sad imam, evo, za 8 meseci, evo, sad čas imam, prvi put u životu imam želju da razgovaram sa psihijatrom. Ti meni veruješ? Prvi put. Verujem ti. Ali to je normalno ovde, mislim, znaš samo. Ja ste pitao, hoćeš još 100 puta. Boro, ti? Aleksa, je... E, majmune, majmune, jedan dan će da umreš, drugi dan će da me ubiješ, treći dan si srećan. To sad da ti kažem. Umeš onda jedeš? Nije, nije. Malo ješ. Jela sam. Neko odmori. Od čega da odmorim? Malo ovde. Svega. Ne, ovde sam, ovde ću da sedim stalno. Idemo, treniramo posto. Vidi, bate sve. Da vidi ja, kad smo tužni, kad me Moskva razbijala njega, kunem ti se. Sve kroz noj, sve kroz inač, istreniram. Ja sam to radila, ja više ne mogu. Nema da padaš, moraš glavu gori da pegla sve. Vidi, osjećaš se bar malo bolje. Ne da radim što me, veruj mi. Čoveče. Možemo zajedno, ja ću sa sebi. Jesi lud, reci mi. Oću da im, čoveče, kući, šta da padam? Šta to padam? Ideš kući, znam kad i mi. Ajde bre, 20 dana, 25. Moram, evo poludala sam, nije 9 meseci nego 8. Ne, bre, te smušla. Ne mogu više. Ajde, ajde. Laki, tebi hvala sve što ti činiš. Ma ne moraš za meni koji se zahvalio. Ali. To je normalno, evo. Umorila sam se. Čoveče. Alo. I zdravstveno i umorila sam se. A šta, prvi put je sad tako hoćeš? Nije. Koliko si puta još tako hoćila? Pa pogotovo kad si smikijem, postavljaš pa... Ali bio je tu! Gore, pa pul, bio je tu! Bio tu pa si ga najviše zato mrzla, mola se pa, da ne bude. Bio je tu! Kad si nervozna, pa znam. Pa si iskuliraš pa ovo pa ono. Ajde je. Je to normalno, brate, prirodno je da si iznenaš. Hoćeš ti mene da razumeš šta te pričam? Ne zanima me više niko ovde u kući osim dragih ljudi, par dobro, vas. Niko me ne zanima. Ne zanimaju me teme. Ne zanima me ništa. Shvati da neću da učestvujem ni u čemu. Dobro. Ni u kakvim pričama. Ništa. Dobro. Družimo se tu isto, treniraš. Ne treniram više. Mora, treniraš zbog sebe. Ne moram. Ne prestaješ nikad. Ne moram. Kad izađemo odavde trenirat ću. Ne, ali nemoj ja se, što? Ne moram. Ne mogu. Bar ti to jedne izduveni vrenite ili da možem... Ne radiš, mogu. Kad sam to odustala, sve ti jasno. Čuda, nas. Šta? Nas, pa imam. Imam. Pusti ti me. Ja sam toliko sati vidim e. Na... Doro, legendo. A, sam ona primila, to je svaka čast. I sad nije još gore, što je njoj loše? Znam, to sam primio. Katastrofa. Katastrofa. Kad sam vidio kojem pomeni, nije gdje mi žao sliku, kad sam vidio sad. Te vrem, nikad nisam vidio ovako, za 9 meseci. Nija. Sa mnom neće da priča. Ali ne zato što je ljuta, nego... Znam. Ne, znam. Ne može žena, neće. Ne, to je pravo. A pazi, ne za obzira da se... Da se iskulira, pa onda čak. Neće ta iskulirati, kao ni ja. Veruj mi, ne, ti nas ne poznaješ uopšte, bre. Brate, je razumno,
Razumem se, znam jebo. Ko da ti svet pao, ko ti srušilo sve, jasno ko Danigo. Ma nije mi se srušilo sve, samo želim da idem. Nemaš me da se sruši sve, pa ja imam život napolju. Dobro, mi se ne, kažem ovdje u trenutku. Ovdje, ovdje me više ništa ne interesuje, šta da mi se sruši, nego samo sam emotivna sada, zato što sam, vidim nju, vidim, razumeš? No. Vidiš šta ovi rada ovdje, cijela, no. Nema i pametnija posla. To, oni misle to ogovaranje i naglas i sve to, da to mene dotiče ni nju, nisu smešni. Smešni, no. Kunem ti se. I to će proći isto to, dva dana, tri i ćao, odnosno drugi. Normalno, svaka priča traje dva dana. Ali neće proći mene i nju osjećaj. Znaš zbog čega ti to pričam? Upravo zbog toga što ima još malo dana. E, zbog toga ti pričam. E, to je to. Dobro, da, tebi uvajno. E, ne razumeš šta ti pričam? Jasno. Po šta imam ja od toga što lupam 40 dana? Da, kapiraš? Meni, ali meni 40 dana ne znači ništa. Jasno.